Willkommen zurück in der virtuellen Realität. Mein Name ist Thomas und ihr schaut voodoo.de VR. Heute schauen wir uns mal eine ganz kurze Story an, und zwar Medusa VR. Ich werde dabei auch nichts sagen, weil es geht eh nur 6 bis 8 Minuten oder so. Und das werden wir einfach mal zusammen genießen. Und danach reden wir mal darüber. Danke an meine Sponsoren Vodius VR, Human Events, Virtual Escape und Slim Beats. Viel Spaß mit dem Video und los geht's! voodoo.de. Wow. Znam. Zvuči intercontinental. Whatever that means. Ne. Ja bih rekao da zvučiš kao Amerikanac. Fakat. Više nego ja. Što ti nisi pokupio nagled? Iskreno, ne znam kako se vaša generacija uspjeli se prilagoditi. Mi smo baš imali opciju. Uvijek imaš opcije. Dobro, imaš opciju. Ako je opcija ili budeš stranac ili jedan od njih, ne mislim da je to baš fair opcija. Onda slušaj, nešto ćeš naučiti. Život nije fair. Ja sam isto počeo kao glumac. Ja sam se preselio u Zagrebu, tam sam imao karijeru, tog nisam više imao. Došla je ekonomska kriza i Hrvatska je izgubila industriju. Ja sam isto tad mislio da nemam opcije. Ali su Amerikanci došli kod nas, snimali su oni njihove serije sa njihovim glumcima. Pazi, jedna stvar koja je ostala isto je bila lokacija. Sve drugo su bili oni. To ne zvuči baš pošteno. Ne, to zvuči kao prilika. Ja nisam bio u stanju da mogu pogubiti ili engleski ili američki naglasak. Ali nisam ni trebao. Zato jer za Amerikance ili Britance nema ikakve razlike. Ako si stranac, onda ćeš uvijek biti stranac. Oni ne vide Grka ili Hrvata ili Njemca. Oni samo vide strance. Kapira? Ja. Oni su trebali zločince. Strane zločince. I eto, odjednom je naglasak postao važan. I šta, samo tako ti si odjednom zločinac? E, samo tako odjednom imam posao. Tebi nije važno da nemaš... Nemam kreativni kontrol. Pa da, za nije to razlog što si počeo u klubu? To je razlog zašto sam počeo, da. Ali ja sam bio glup i mlad. Svijet se promijenilo kad sam se počeo. E, vidiš, toga se bojim. Čini mi se kod da svijet se mijenja malo prebrzo. Sve se čini strano. Da? Znam da je cijeli point ovog projekta da zaradimo novac. Čuješ, postao sam glumac da mogu napraviti priče o svijetu, o životu. Jebe, nije filozof. Znam. A je kad to tebi tako važno, onda nikad nećeš napraviti plaću. Samo bogati Britanci i Amerikanci mogu to raditi. Nisam jedno i drugo.
Nikad nećeš biti. Pa jebolo te, šta? Šta onda da radi? Ovako ću ti reći, Raso. Kad je bilo zadnji put da si bio u Hrvatskoj? On ne zna. Nisam se vraćao. Kod? Okej, a si išao domov? Pa normalno. Svi Hrvati znaju plivat. Da, na neki način imaš pravo. Ali to više nije shvatio. Od kad su došli te meduze? Meduze? Ko naš projekt? Zbilja jesi Englez. Ne, meduze kao ovaj jellyfish na engleskom. Aj. Vidza, nije to smiješno. Ne. Ne mislim da je. Wow. Meduze su uvijek bio dio naše kulture. Ali sam prvo primijetio. Prije 3 godine na njih imao puno više. Neka nova invazna vrsta, ali pazi, uopće nisu opasni. Ništa te ne opeku i skroz su prozirni. Jedva ih možeš vidjeti, ali kad plivaš, tako što sjećaš. Dobro, mislim to nije. Šiu. Kad je vruće vani, normalno ćeš još plivati. More još uvijek spasni. Normalno. I kad sam išao sljedeće godine, opet su bile meduze više ovaj put. Možeš njih sad vidjeti u velikim grupama. I opet, ja plivam oko njih. A prošlo ljeto, 3 godine poslije, znaš šta ja vidim? Šta? Ništa. Šta mjesto? Malo obrnuto. Bili njih toliko mnogo, da ih nisi mogao više vidjeti. Ali kad uđeš u vodu, osjećaš ih svugdje. I? Ništa. Samo plivam. Još uvijek je vruće vani i želim se ohladiti. Malo meduze ne peku, pa zašto ne? Kapiraš? Kapiram. Thank you. Hvala. Nije ništa. Opusti se malo. Ne želim da ti od stresa lisa postane kao me. A čem pričaš? Imaš lice koje ima. Zlatan si. Smiješan si. Ajde, vidimo se, ovaj Ikarus. Ja, to mi je pravo ime. Čudno ime za Hrvata. I još čudnije za Amerikanca. Da, to znači razumijem zašto ti promijenio svoje ime. Evo, naručit ću ti kavu sutra. Ma ne, molim te, ne te baš ništa. Ne trebam, ali ti ćeš. Svi smo mi odrasli tu. Samo prihvati ponudu, možeš platiti sljedeći put. Dobro. Ćao, Ikarus. Bye! Bog slata. Ja, Leute, Medusa VR. Das war natürlich jetzt eine sehr kurze Geschichte. Man hat natürlich jetzt nicht so viel gesehen. Es geht wirklich tatsächlich darum, um diese Unterhaltung zwischen diesen zwei Robotern. Und ja, dass man einfach da sitzt. Am besten sitzt ihr. Ich habe jetzt zwar gestanden, aber das würde ich tatsächlich eher sitzen, dass man das einfach so genießt und auf sich zukommen lässt und die Umgebung. Also es ist wirklich so eine, einfach zuhören, eine Geschichte genießen. Das Ganze wird kostenlos sein, deswegen ist das völlig in Ordnung, dass das so kurz ist. Ne? Könnt ihr mal reinschauen. Ich fand es jetzt nicht so aufregend, aber auch nicht so schlimm, weil ich bin froh über alles, was keine Wave-Shooter sind. Also, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, Daumen nach oben. Wir sehen uns beim nächsten Mal in der virtuellen Realität. Haut rein. Ciao. Voodoo.de